Gospodine Martać, dobar dan i ja ću ovako da kažem, dobro se vratili u Pirotu. Hvala. Ja sećam, kada ste igrali? 78. Da, ovde. Da. Vi, ekipa je bila Trepče fenomenalna, Radnički ima dobru ekipu i tako dalje. Pratio sam kasnije vaš razvoj, bili ste u Crnoj Gori, ali o tome ćemo nekom drugom priliku. Došli ste u Pirot. Šta ste osjećali? Bila neka emocija da dolazite u jedan fudbalski grad, kako je recimo bila Mitrovica, vi ste iz Raške i tako? Da, ja sam to i juče rekao na predstavljanju, da je Radnički trenutno institucija što se tiče fudbala u našoj drugoj ligi, a zamislite kakav je Radnički bio nekad u staroj Jugoslaviji. Mislim, sve je legenda do legende. I šteta je što Radnički kao Radnički fudbalski klub i Pirot kao grad nisu odavno doživjeli to da imaju superligaše, jer oni su u staroj Jugoslaviji imali po najbolje uslove, da, što sad mogu samo da sanjaju neki klubovi. Međutim, Radnički se uvek zadovoljavao tu da bude na domak prve lige, ali nikako da... Dobro, imali smo, sad ću da vas prekinem, da vas posetim. Imali smo i probleme, sećam se jedne godine, mi 8, Trepča 9, pa Mahmud Bakali, onda Vardar i tako dalje. Nisu imali sreće, ali ja ovo što sam video, nisam u Pirotu bio odavno, zadnji put sam bio 95. godine kao šef delegacije SR Jugoslavije fudbalske, kada sam vodio naše tad kadete na Balkanskih kup u Turskoj, gde su bili Lazetić, Kežman, plejada mladih igrača, koji su svi napravili, ja kad sam pogledao spisak, sad vidio sam da su svi napravili velike karijere i uspešni su sad, neko je trener, neko sportski direktor, neko menadžere, uglavnom svi se bave, tako da... Promenilo se vremena, nema više Čika Dragana, nema ni one atmosfere. Ali se nadam da Radnički ne treba da se plaši za svoju budućnost. Vidim da ima mnogo talentovane dece, sa njima treba da se radi, da se da sve od sebe, kako stručni štab, tako i svi. Vidim da imaju vredne ljude u opštini i da žele, a je sad... Kako vidite ovaj svoj dolazak? To je bilo iznenada. Ljudi su me zvali, bili su u situaciji da nemaju trenutno ko će da im sedi na klupi. Ja sam se prihvatio nezahvalno i što se mene tiče, retko ko bi došao, ali ja znam, razumem zašto da se ne pomogne. Treba neki put i da se žrtvujemo, a ne da mislimo samo materijalno. Jeste imali sa Puočom neki kontakt? Pa ja, on je dečko bolestan, ja sam preko njegovog pomoćnika saznao sve i ljudi ovde, pozdravio sam ga i juče javno preko na gostovanju u lokalnoj televiziji i nadam se da će vrlo brzo da se vrati. I onda ćete zajedno da radite ili šta? Pa vidjet ćemo, ja se dogovorio da budem tu da menjam dok on dečko ne dođe. Svaka vam čast za to, svaka vam čast. Dobro, imate tešku utakmicu u nedelju? Vrlo teška utakmica, ljudi su u naletu, dobili su sve tri utakmice, imaju velike ambicije, ali lopta je okrugla, nikad se ne zna. Da, vidim, Zvezda im dala ono Katića. Pa dobro. I mi imamo svoje. Mi imamo svoje, mi ne treba da se plašimo nikoga, igramo na našem stadionu, bez publike, normalno. Tako je. Pred TV kamerama, ljudi će da nas prate, da nas bodre. Mi ćemo da damo sve od sebe. Ja sam i rekao momci, mi treba da se borimo, da izgaramo, da pokušamo da osvojimo sva tri boda. Pa šta da se radi ako se izgubi? Jeste gledali protiv Grafičara? Da, da, gledao sam utakmicu. Drugo poluvreme je bilo dobro. Svidjelo mi se, eto, oni su na kraju zaslužili da osvoje taj bod. Možda su mogli da osvoji sva tri, a mogli i da se izgubi, ali fudbal je. Hvala vam na ovoj korektnosti, što ste došli da pomognete. Vi ste čovek od fudbala, treba poštovati vašu karijeru, sve se manje to poštuje u životu, ali dobro. Hvala vam lepo i vidimo se u nedelju. Hvala, pozdravljam sve ljubitelje fudbala u Pirotu, sve ljude. Tu su, srećete ih, tu je i Đorđević, hvala Bogu, ima još oni koji su u životu. Hvala.